Patrijarh Srpske Irine i predsednik Aleksandar Vučić saopštili su da su veoma zabrinuti povodom hapšenja vladike Joanikija i sveštenika Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori. Oni navode da se nadaju da će narod postupati mirno i pribrano u trenucima u kojima niko razuma ne priželjkuje bilo kakve nemire i sukobe. Umeđu vremenu, episkop u Budimljansko-Nikšićkom Joanikiju, nakon što je saslušan u osnovnom državnom tužilaštvu u Nikšiću, određeno je zadržavanje do 72 časa, a predsednik Srbije, kako kaže, uveren je da će vladika Joanikije i ostali uhapšeni sveštenici u najkraćem mogućem roku biti pušteni na slobodu. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus. Vaš i moj gost, nekadašnji zamenik predsednika vlade Srbije, Nebojša Čović. Gospodine Čoviću, dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Vladajući DPS, povodom hapšenja, počet ćemo naravno sa Crnom Gorom, hapšenja sveštenika Srpske pravoslavne crkve, saopštio je da je Nikšićka litija povodom praznika Svetog Vasilija Ostroškog, kako oni kažu, smišljena politička provokacija podvedena pod formu crkvenog skupa. E sad, umeđu vremenu, situacija u Crnoj Gori se zaoštrila. Građani su blokirali regionalni put Berane Andrijevica Plav, gde je došlo do sukoba sa policijom. Kako gledate na najnovije dešavanje u Crnoj Gori? Pa mene ništa ne iznenađuje. Ja sam svojevremeno pre nekoliko nedelja ili meseci nešto dana i rekao da će cela ova pandemija i borba sa koronom, COVID-om, biti u Crnoj Gori iskorišćena za obračun jednim delom sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Oni kažu da je to politička provokacija. Pa ko je napravio političku provokaciju? Drugo, DPS nije stranka koja postoji 6 meseci ili godinu dana. Znate šta, svaki 12. maj na Svetog Vasilija Ostroškog u Nikšiću vi imate preko 10.000 ljudi na liturgiji koja je velika, koju prenose sve zemlje, onako je baš za ugled. I čuj, molim te, sad ih je to iznenadilo i sad je se to dogodilo. Mislim da je interesantan sindrom, još nisam to čuo, ali mislim da je Milo Đukanović to sad patentirao. On je u pokušaju da uhapsi veru. To je jedna nova tehnologija da uhapsi veru i to je sinoć demonstrirao. On je čak i Nikšićan i znači od malena zna šta se događalo na Svetog Vasilija Ostroškog 12. maja svake godine. Ali evo, to je sinoć pokušaj i u tom pokušaju on je ponizio Srpsku pravoslavnu crkvu bezrazložnim pravljenjem, dizanjem tenzije, bezrazložnim hapšenjem vladike Joanikije i još 6-7 sveštenika. Mislim da je velika mudrost i strpljenje i razum pokazao baš vladika Joanikije. Njegovi komentari sinoć prilikom intervencije crnogorske policije su bili takvi da se sve umiri. Ali nisam baš siguran da će to sve tako baš lako da prođe Đukanoviću. I on je vešt u tim igrama zamena teza. Jednostavno, kao što vidite, njegovi poslovi sa egzotičnim robama su propali. S jedne strane. S druge strane, ovaj nesretni i prokleti virus je ekonomski ugrozio turističku sezonu u Crnoj Gori. Pa šta mu je ostalo? Da sad pravi uku, halabuku, sukobe i da priziva ove NATO-ovce da mu oni pomažu, ne znam, braneći ga ne znam od koga, od samog sebe. Ali mislite li da će to biti sled događaja? Dakle, neki navode da bi nakon pandemije vlast mogla da krene u otimanje svetenja. Pitanje, međutim, opet drugi kažu koliko je Milu Đukanoviću potrebno dodatno podizanje tenzija s obzirom na to da su izbori u Crnoj Gori u septembru. Ili je možda upravo to cilj? Potrebno je. Crna Gora je u izuzetno teškoj ekonomskoj situaciji, nažalost, zbog naroda, ne zbog. I mislim da ona, kako prolaze dani, će imati sve veće probleme. Mene to ne raduje iskreno, zato što narod dole to plaća. I on sad pokušava određenim manevrima i manipulacijama da napravi ovakve incidentne situacije. Niko ne priziva i niko ne želi da dođe do sukoba, ali očigledno je da je naumio da tera dalje celu tu stvar oko verskih sloboda. I ono što iznenađuje, da vam pravo kažem, to je ponašanje međunarodne zajednice. Ama baš niko nije reč rekao na to brutalno hapšenje sinoć vladike i tu veliku provokaciju. Znate, ovde kad vi nešto pomerite oko kućnih ljubimaca, pojave se i jave se ambasadori.
A u ovom slučaju nijedan. Gde je američka ambasadorka sad nešto kaže? Gde je britanska ambasadorka da kaže šta se događa? Je li to normalno? Je li njihove bišope tamo hapse američke, britanske, nemačke policije i tako dalje? To s jedne strane govori da i Milo Đukanović još treba za neke stvari. A te stvari sigurno nisu u duhu i u interesu srpskih nacionalnih interesa. A čim nisu u interesu naših srpskih nacionalnih interesa, onda nisu ni u interesu jednog mira i stabilnosti u regionu. Dobro, pratit ćemo... Znači, nije završio zadatak do kraja, zato ga drže. Pratit ćemo šta se dešava u Crnoj Gori, naravno. Ajde da se sada vratimo malo na političku scenu naše zemlje. I nas čekaju izbori. I kod nas je bilo sukoba, ali na svu sreću, dakle, ne sa policijom, a da je bilo sukoba među poslanicima. Kako gledate na dešavanje ispred parlamenta prethodnih dana? Da li smatrate da je sve što se dešavalo najava onoga što nas čeka u predizbornoj kampanji? I da li očekujete da će se takvi potencijalni incidenti završiti sa izborima ili će možda, kako neki kažu, postati praksa u političkom životu nakon izbora? Kažem, ja sam, eto, 30 godina u javnom životu, bio sam u nekoliko saziva i republički i u to vreme i savezni poslanik. Svašta sam prošao u skupštinama i svašta sam video, ali stvarno moram da priznam da ono što se dogodilo pre neki dan pred skupštinom, prebijanje poslanika, tog nesretnog Marijana Rističevića, nisam video. I smatrao sam da više i nema, ne znam kako, velike mašte posle gađanja cipelama, vađanja pištolja, polivanja vodom, iznošenja manje teških, više teških kabastih poslanika, kidanja i tako dalje, i tako dalje. A onda se to dogodilo nešto. Znači da brutalni smo, mnogo smo brutalni u Skupštini, što nije dobro. Opozicija sada pokušava svim tim manevrima koje radi da posle, naravno, završetka vanrednog stanja, delegitimizuje potpuno proces izbora. Vi ste jedan deo opozicije, pretpostavljeno? Pa jedan deo, ajde da kažemo, jedan deo, s tim što Savez za Srbiju, ja više ne znam, ja ne vidim da to više ima funkcionalnost, jednostavno ne znam da li postoji. I onda se dodatno komplikuje situacija, mi šaljemo ružne slike u svet, što ovi iz međunarodne zajednice jedva čekaju. Freedom House i sam predsjednik Republike je pričao o njihovom izveštaju. Pa imate sad novi izveštaj, Maršalov izveštaj koji nas isto... I to je opet po meni očekivano, jer to su dodatni pritisci na Srbiju u smislu svega onoga što nas čeka i posle naših izbora i posle ne znam čega. Ne znam šta će se dogoditi na Kosovu i Metohiji, jer dole se više ne zna ni ko pije, ni ko plaća. Niti domaćinski, niti međunarodno, da tako kažem. Uglavnom je velika borba tih kriminalnih klanova. Štrajkovi glađu, pravo da vam kažem, ne znam šta su kome doneli, osim ako drugari ne žele da skidaju linije i da time prave neke nove performanse. Znate, ja ne mogu, u svom životu nikada neću zaboraviti, mislim da je bio 24. decembar 1996. godine, kada smo izbegli potencijal građanskog rata sa onim kontramitinzima. I mislim, moj savet ljudima je, ljudi, radite sve, ali probajmo da sve kroz razgovore, sve razlike prevaziđemo razgovorima, ali nemojte dovoditi Srbiju u takav stepen usijanja da dođe do sukoba pristalica jednih s drugima. Opet, nama će to biti velika šteta, oslabit će naše međunarodne pozicije, a nas čekaju tek velike iskušenje. A čime je, prema vašem mišljenju, dakle, čime je izazvana ta tolika doza netolerancije, takva vrsta agresije, s obzirom na to da postoji, dakle, ta jedna vrsta narativa da, na primjer, akcija vlasti izaziva reakciju. Međutim, izaziva reakciju samo kod jednog dela opozicije i ovaj drugi deo ništa manje nije zadovoljan vlastima nego što je ovaj prvi koji, međutim, kod tog prvog dela postoji ta doza, ajde kažem, agresije, dakle, ili neprimjerenog ponašanja. Ako ne možete se isteknete nekim normalnim pristupom, idejama, normalnim pričama i predlozima kako rešavati određene probleme, na sve to ja mislim da je kod tog određenog dela opozicije došlo do, na neki način, ljutnje što je Srbija relativno uspešno prebrodila jednu fazu krize koja je izazvana COVID-om. Odreagovalo se
maksimalno brzo, efikasno. Niko, brate, u svetu nije bio spreman za to. Mnogo značajnije, mnogo veće, mnogo moćnije, bogatije zemlje. Mi smo uspeli to da dovedemo negde do spuštanje same te krive i dalje treba biti vrlo oprezan. I ja ni tada nisam mogu da zamislim, znate, da se mi sporimo oko nečega što je zajednički neprijatelj, jer taj virus nije birao ni poziciju, ni opoziciju. I sad na sve to, ako hoćete da pravite performans, onda pravite buku, onda pravite te agresivne situacije u kojima imate nešto što nikome jednostavno ne služi na čas. I mislim da ne treba nasedati na dodatne provokacije. Treba privesti ovaj period do kraja, završiti izbore, a svi koji su zadovoljni i nezadovoljni, evo, izbori su 21. juna, neka ljudi izađu, brate mili, neka glasaju za koga hoće. Pa neka menjaju ako mogu da menjaju. A za koga će glasati prema vašem mišljenju? Dakle, spomenuli ste u jednom trenutku da smatrate... Ne mislim na to na taj način, obrazložit ću. Dakle, ako bi znao za koga će glasati, onda će biti namešteni izbori. A i to sam svojevremeno doživao i proživao. Da, rekli ste u jednom trenutku da smatrate da Savez za Srbiju možda i ne postoji više. Dakle, da li očekujete da će građani imati priliku da glasaju i za neke stranke koje su u okviru tog Saveza za Srbiju? Dakle, konkretno mislim, da li smatrate da će možda Boris Tadić, Dragan Đilas izaći na parlamentarne izbore? Pa ja, koliko sam video, Sergej Trifunović je bio deo Saveza za Srbiju, tako? Ne, Sergej Trifunović, Sergej, da, on je bio... Onda je on otišao solo, vidim i Remić ide... Ali je bio taj sastanak Tadić, Živković, Đilas, dakle, postoje i postoji mogućnost da... Živković vidim da je za izbore, da nije za bojkot. Da, on će izaći, tako je. Po nekim izjavama Tadića, mada njega teško tumačim, čini mi se da je i on zainteresovan za izlazak na izbore, ali... Znate šta, ne možete izašli ili ne izašli na izbore, nekako svi smo mi manje više imali priliku da se pokažemo kako smo radili svoj posao i u opoziciji i na vlasti. Prema tome, vi građane baš ne možete puno da prevarite. Sad, stalno je ta priča u smislu zašto ne izlazi preko 55%. Pa oni sami građani odgovaraju, pa nemamo za koga da glasamo. Što odatle može dobar deo opozicije da donese određeni zaključak, ako je ispravan zaključak, a to znači da je njihova ponuda, to je tržište. Znači, neće niko kupi njihovu robu, odnosno njihovu priču i njihove ideje. I sad treba dodatno ubediti građane, dakle, da došlo je do nove promene. Anarhističkim metodama, sukobima, svađom, da napravite neku promenu rezultata. Možda je to deo izborne kampanje. Pa zato kažem, dakle, biće tu interesantnih izrađenja, ja mislim da će dobar deo izaći ipak na izbore. U ovoj ili u onoj formi što... Ali onda treba ubediti građane odakle promjena stava. Dakle, do ovog trenutka, odnosno do pre mjesec dana, niko nije mogao da pretpostavi da će, na primjer, Dragan Đilas razmišljati uopšte o izborima, ali u ovoj situaciji sada, kako se čini, može biti da će izaći na izbore. Dakle, došlo je do tog promjene, tog čvrstog stava oko bojkota. Gledajući unazad uvek, barem na našoj političkoj sceni, kad niste imali, ne znam, ni ovakav ni onakav prostor, uvek je bila vadilica pod znacima navoda. Pa vidite, ovi iz međunarodne zajednice to traže od nas. Kao što vidite, oni i to traže. Gospođa Fajon i sad ne mogu da nabrojimo one ostale, ali oni insistiraju da se ne ide u bojkot. Ali ja mislim da oni još dodatno insistiraju i vrše pritisak da li će to reći ljudi na pozicijama u vlasti ili ne. Ali koliko ja imam informacija, oni vrše pritisak da se po svaku cenu formira prelazna vlada. Što samo po sebi govori, ako vi formirate prelaznu vladu, a ne idete na izbore, da vi nemate baš stabilnu situaciju u zemlji. I to moram da napomenem i nije u skladu i nije u skladu sa Ustavom. Znači, permanentno... Nisam najbolje razumio, iz Evropske unije kažete da vrše pritisak? Naravno ne, nego iz komšiluka, iz Evropske unije. Kažem vam, stalno je vadilica kada budu neki donosili odluku da izađu na izbore, imaće vadilicu, pa evo vidite, Evropska unija to traži od nas, mi treba da budemo konstruktivni i tako dalje. Vidjet ćemo sad, nema baš ni malo vremena, ima dovoljno vremena, mislim da se liste predaju do 4. i 5. juna, je li tako? Tako je, tako je. Imaju ljudi vremena dosta dugo da razmisle, a
Ono što ne bi trebali da rade, to je da prave skandale i da im skandali budu u funkciji nekakvih predizbornih kampanja, jer plaćamo svi, cela država plaća. A mislim da nemamo baš nešto posebno sjajnu poziciju u smislu međunarodnih faktora. I prava je sreća da su oni zabavljeni sada svojim problemima i iskušenjima u koje su ušli zbog korone, virusa, nemanja solidarnosti i tako dalje. Sve ovo što se događa u okvirima Evropske unije, a i u samoj Americi je vrlo uzbudljivo, kao što vidite. Jasne. Oni isto idu na izbore. Mislim da je jako važno da ja nisam navijač ni jednih ni drugih, ali mislim da u ovim trenucima je izuzetno važno da Trump uzme još jedan mandat. Zašto? Zato što je ova druga struktura uvezana prvo između ostalog i zbog Kosova i Metohije. Vi vidite da se povampiruju i taj Engel i Merkelova, Madeleine Albright, pa i Wesley Clark, pa i niz tih koji obožavaju Albance i Albanci obožavaju njih, ali to je zapravo sve interes. Ta struktura, ako se povrati, mislim da ćemo mi imati velike probleme. Ali sad stavimo na stranu nas, gledajući sve ono što se događa u geopolitičkom smislu, mislim da je za očuvanje svetskog mira jako važno da taj trougao napravi određenu ravnotežu. Kad kažem trougao, mislim na Putina, Trumpa i Sija. A da li mislim mislite da su Putin i Si, predsjednici Rusije i Kine, prepoznali kretanja globalističkog koncepta, uspeli da se odbrane od globalističkog udara. E sad, kuća gde su globalisti najjači je Amerika. Vidjet ćemo da li će Trump uspeti. I u tom celom zamešateljstvu i ovaj virus igra, nažalost, značajnu ulogu. Toliko značajno da ispada kao da je namerno. Da, da. Ali da ne ulazimo... Da, da, naravno, nećemo ulaziti u te teorije. E sad, ono što mene interesuje, ajde, spomenuli ste, pratit ćemo se na izbore u Srbiji, ali ono što spomenuli ste Donalda Trumpa i izbore u Americi, pa me interesuje s tim u vezi, dakle, vaše mišljenje, hoće li... Koliko je zapravo realno očekivati, pošto su izbori u Americi u oktobru, ili tako? Novembro. U novembru zapravo, u oktobru kreće mada su oni već sad kampanja, ali izborima. E sad, koliko je realno očekivati da do novembra dođe pritisak da se, na primjer, kako je najavljivano pre koronavirusa, reši pitanje Kosova i Metohije i da to bude spoljnopolitički uspeh administracije predsjednika Trumpa? Ja mislim da to nije realno, jednostavno... Prvo, mi ne možemo sada da funkcionišemo u predizbornom periodu. Kad se završe izbori u junu, dok se formira nova vlada, proteći će određeno vreme. A ja zapravo ne znam šta će se događati na Kosovu i Metohiji. Oni su odluku njihovog tog nekakvog ustavnog suda oročili do kraja maja. Ne mislim da je Kurti sa slabim šansama. Mislim da je direktno podržan i od Nemaca. Vidjet ćemo, Tači ima već sad direktnu podršku, to je sad potpuno jasno, od Amerikanaca. Znači, ovaj virus je poslužio da mi stavimo maske, a zapravo su mnoge maske pale. I postalo je mnogo jasnije ko je šta i ko je kako igrao. Tako da vidjet ćemo, ja ne očekujem da će se u toku ove godine dogoditi nekakvi značajni pomaci. Bez obzira, ne mislim da je to rješenje problema Kosova i Metohije, Trumpu toliko veliki poen da mu to donosi ne znam koliki procenat glasova. Da, posebno sada posle ove situacije sa koronavirusom. Trump je shvatio da demokratsku stranku u Americi finansira u velikoj meri albanski lobi. I to ne čistim parama, nego prljavim parama. I mislim da to postaje jasno. Vidim da su u toku mnoge istrage, kako FBI-a, tako CIA-e. Naravno, vidjet ćemo šta će se događati u narednom periodu. Neke mutne radnje ili zavere koje su bile napravljene prema Trumpu u odnosu na prošle izbore Rusija, Trump su očigledno pale. Velika će iskušenja imati po pitanju zdravlja i velika iskušenja su u domenu ekonomije, privrede. Znate, Amerika je sa krajem aprila negde... Ostalo je negde oko 40
miliona i 500.000 ljudi bez posla. Jasno, to je to veliki biti, socijalni udar, moguć veliki socijalni udar. Zato on žuri sa otvaranjem. S druge strane, kao što vidite, stručnjaci u epidemiologiji tako brzo menjaju mišljenja, pa sve do toga da je Fauci bio jedan od zagovornika vakcine, da bi danas videli da zapravo vakcina može da bude opasna. Znači, to je iskusan igrač, prošao je jednom. Da, dešavaće se to još svašta, svakako. Ali da mi gledamo sebe. Da se mi vratimo nama, da se vratimo. Moramo pomalo i njih, jer od toga šta se tamo dogodi, znate, ne bi bilo baš dobro. Ja to smem ovako otvoreno da kažem da Biden pobedi. Znam Bajdena, viđao sam se sa njim nekoliko puta u onim periodima posle 5. oktobra 2000. godine, dok smo rešavali krizu na jugu centralne Srbije u pobunu dole Preševo u Bujanovac. E nije da se baš dojmio, jel? Pa ne, sve je to bilo ljubazno, ali nekako sam osetio da ne voli Srbe. Ajde, da imam taj problem. Da se vratimo, dakle, u Srbiju spomenuli ste 2000. godinu, spomenuli ste 5. oktobar. Da li vas sada negde, ukoliko bi došlo do te neke najavljene možda koalicije nove tog nekog demokratskog dela, da li vas to negde asocira možda na DOS? Dakle, neku hipoteku prošlosti možda bi poneo ta kolona ako to... DOS je mogao samo jednom da se dogodi. I to jednom, zato što nismo znali kada smo se udruživali u DOS baš do kraja ko je kakav i ko je koliko sposoban. I on se više takav, kao takav, nikada neće dogoditi, zato što sad znamo ko je kakav, ko je koliko zna, ko koliko može vredno da radi, ko je došao da nešto uradi za državu i naroda, ko je došao da presvuče odelo i obuče lakovane cipele. Na tome, to nije ponovljivo. To nije ponovljivo i to je istrošeno za vijek i vijekov. Na stranu da ja se nikada neću stideći onoga što smo uradili i onoga što se dogodilo 5. oktobra, 2000. godine, mislim da je to bio jedan veliki iskorak u Srbiji ka demokratizaciji Srbije. Mada demokratiju iz dana u dan sve više moramo da analiziramo zapravo šta ona u suštini znači. Dobro. Kada je najavljeno vaše gostovanje, nemam još mnogo vremena, dobio sam dakle pitanja hoće li teme biti političke ili sportske. Govorili smo o politici, ajde za trenutak da se, ako slažete, osvrnemo i na sport. Koga to brine, da li će biti političke, a da li će biti sportske? Pa interesuje, ljude interesuje zapravo. Kad vas vidi, povezuju vas obe teme i sa sportskim i političkim, pa onda... Evo ovako, dakle, ajmo gde smo sa nastavkom košarkaške sezone. Dakle, 25. maj je rok neki za odlučivanje. Nismo ni na početku, nismo ni na kraju. Ništa se još uvijek ne zna, jel? Ni 10 dana pred odlukom. Evo, ubrzano, znači, mi smo napravili trijažu, kompletne medicinske preglede svih naših ekipa, selekcija, rezultati stanja igrača su izuzetno loši. 30% lošiji nego kad dolaze na pripreme u avgustu mesecu. Jako nizak faktor imuniteta imaju, jako nizak, što je opasno. Ali pokušat ćemo sve da odradimo. Ne znam da li će se stranci vraćati. Mi imamo potvrdu od njih da će se vratiti, bar kada je Crvena zvezda u pitanju. Govorite o Amerikancima. Ali ja ne znam da li će postojati saobraćaj. Da li će... Jer Amerika po svim procenama treba da izađe ili da se spusti na toj krivoj tek negde u polovinom septembra ili u drugoj polovini septembra ove godine. Znači, šarena je situacija sa pandemijom u raznim zemljama. Ali kakvu odluku Euroligi očekujete? Dakle, to treba da bude odlučeno 25. maja. Beograd je kandidovao uz podršku vlade Republike Srbije i grada Beograda. Mislim da mi se na tome zahvaljujemo. Niko nikoga tu nije terao. Mislim da je to dobra namera. I nema nikakvih mistifikacija u tome, pošto vidim da pojedinci to mistifikuju i vezuju sa Crvenom zvezdom. Naš predlog, kad smo to razgovarali, bio je čak, pa onda se kandidujte i za Eurokup. Jer ja imam dovoljno iskustva da znam šta će i kakva će priča biti. Vidjet ćemo, Euroliga još meri. Mislim da je Beograd ozbiljan kandidat. Što se tiče organizacionih mogućnosti Beograda, Srbije, svega onoga što prati organizaciju, mislim da tu nema nikakvih problema i da Beograd nema premca. Ali postoje drugi problemi. Postoje problemi drugih klubova, postoje problemi, na primjer, da jedan Makabi ima 14 Amerikanaca.
koji nisu baš u Izraelu. Postoje problemi da vi od nekih 90 igrača, znači ako je 18 puta 20, 360, 90 igrača u Euroligi su Amerikanci. Koliko će to biti regularno? 7% Euroligi su stranci, jer mi imamo Igrka. Koliko će biti regularno taj završetak sezone ukoliko ti ljudi ne budu mogli da se vrate? Mislim, pa, ukoliko ti igrači ne budu igrali? Ako ne mogu da se vrate, to automatski utiče na regularnost, vidjet ćemo. I šta to onda znači? Da li to onda znači Crvena zvezda sljedeće godine u Euroligi? Pojavile su se neke spekulacije, neke priče po beogradskim medijima da bi i Partizan i Zvezda mogli sljedeće godine u Euroligi. Ja bih voleo i Zvezda i Partizan i još neki klub, ako je moguće. Nemam ništa protiv. Mislim da naš region zaslužuje da ima dva kluba u Euroligi. Vidjet ćemo, ako se nastavi Euroliga, ona se nastavlja u formatu, odigra se tih zadnjih šest kola, prvih osam igra odmah ubrzano Final Eight i odmah odatle se igra Final Four i sve bi trebalo se završiti do 26. 27. jula. Ako se ne nastavi, onda ta sezona se piše u statistiku, a ponavlja se u prvoj sljedećoj sezoni. Žao mi je, to je možda tužna vest za neke, ali tako je što se zove. Kad smo već spomenuli povratak... I mi smo masu puta bili prvi u ABA ligi, pa nismo osvojili ABA ligu. Na kraju ABA ligaškog dela. Ali mi nismo završili ABA ligu. Mi imamo još jedno kolo. Mi ne znamo koja su prva četiri. Mi ne znamo kakav je konačan stav utakmice budućnost Crvena zvezda. Ta odluka nije doneta. Pa pravo da vam kažem, ja vam reći još jednu rečenicu na koju mislim da će biti reakcija, a to je: mi ne znamo ko u skladu sa osnivačkim aktima čini skupštinu ABA lige. Dakle, ništa se... Čak se ni to ne zna. Sve se zna, ali nisu donete određene odluke. Dobro, i skupština ABA lige je zakazana za 27. maj. Na samom smo kraju emisije, dakle, minut možda, kad smo već spomenuli povratak nekih igrača, koliko smo blizu povratka Jake Blažića u Zvezdu? Pa mi, merimo, pravda vam kažem, i Jaka nam je interesantan, i Simonović nam je interesantan, i još jedno 5-6 igrača, ali mi ne možemo, funkcionišemo neozbiljno, nije to pijaca, pa sad trgujete, a drugo, nabacuje vam portal iz Turske ovo, portal iz Italije ono, znači ne funkcionišemo na taj način, nego to su naši ljudi koji su bili s nama, vrlo je interesantno da dođu, ali moram da vam kažem da je Euroliga dala sugestiju da se zastane sa potpisivanjem novih ugovora. Jer se izgleda sprema Salary Cup i mi nećemo da radimo ništa ispod žita. Da, interesanti su za nas. A Dejan Radonjić, je li on interesantan? Pa vidio sam tu kampanju. I neki put nije dobro kada imate kampanju i namećete se na taj način. Što možda nije vezano za Dejana, znate. Niko u Zvezdi nije osvojio ništa sam. Svi smo to uradili zajedno. Znači, ne može, vi ste, vaši su uspesi, a svi ostali su napravili neuspehe. Jasno. Ne. Svi smo uradili, jer ja se dobro sećam, naša publika je dosta zahtjeva, znate, kad smo izgubili Final Four ovde od Cibone u areni, pa ja sam morao provedem noći i noći da mi ne smene trener. Ima tu puno priča, znate, jedno su emocije, jedno je biti zaljubljen i tako dalje, ali mi moramo da funkcionišemo kao ozbiljan klub. Drugo, neki od tih trenera koji se pominju i koji, eto, imaju takve odnose kakve imaju, imali su ponudu negde u novembru mesecu. Šta mu jedna rečenica, molim vas, pošto smo... Imali su ponudu u novembru mesecu da dođu u Zvezdu. Gospodine Čoviću, hvala vam što ste bili gost televizije B92. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz našu televiziju, želim vam prijatan ostatak dana.